Zoranah Fashion Corner je najpoznatiji modni blog u našoj zemlji, koji je do sada posetilo 6 miliona ljudi. Kreator ove internet stranice je mlada stilistkinja Zorana Jovanović, koja je u roku od 2 godine dostigla ogromnu popularnost. 22-godišnja studentkinja 3. godine Modne akademije Del Lusso na početku svoje karijere nije ni maštala da će jednog dana uživati toliku popularnost. Sam početak njenog projekta bio je spontan. Kad sam krenula da se bavim time i kad sam krenula da istražujem, pronašla sam mnogo predivnih i fenomenalnih blogova i prosto sam nekako krenula da gradim svoj blog po tome šta volim da gledam na tuđim blogovima. Dakle, to su isključivo outfit postovi. Ja ne pišem o modi jer prosto osoba će kupiti časopis i pročitaće šta ga zanima ili će pronaći na internetu. Ja stavljam isključivo stvari koje sam ja obukla i to su samo outfit postovi, evo već 450 post. Zoranin blog je 22. februara proslavio svoj drugi rođendan. Pre tačno godinu dana počela je da postuje svaki dan. Sebi je zadala ogroman zadatak koji zahteva vreme, trud i kreativnost. Meni na to ode između 3 i 6 sati dnevno u zavisnosti od toga koliko outfita slikam odjednom, da li upaksujem video, da li prosto kakav je post i koliki je. I onda treba odgovoriti na sva ta pitanja, treba dati svima savet, neki svi pitaju, pa onda na sve to treba odgovarati na mailove, na poruke na Facebook fanpage-u, na Twitteru, na Instagramu, to je potpuni posao. Ja mislim da ja sad radim jedno puno radno vreme. Iako je jako skromna po pitanju svog uspeha i popularnosti, Zorana nam otkriva da nije lako biti modni bloger. Pored osjećaja za moderno i lepo, potrebna vam je i podrška dobrog fotografa. Zoranina najbliža saradnica i lični fotograf je njena mama, koja je morala da prođe kroz ubrzan kurs. Ja sam se drala na nju, objašnjavala, klečala, plakala, vrištala, spuštala je dole, sad čučni slika i sliku, ispravi aparat, ne možeš tako, okreni ga na drugu stranu, promeni mod, to je bilo pakleno iskustvo, jedno 3 meseca i na kraju je naučila kako to sve da radi. Kao i svaki roditelj, tako i Zoranina mama svojoj ćerki daje punu podršku. Ja sam samo tu da je podržim, da ona to što je zamislila iskura i da jednostavno bude to što ona želi da bude. A ja sam tu za tehniku, znači logistička podrška. Kako sama kaže, ljubitelj je takozvanog street looka, pa potencira opuštene kombinacije primerene mladim i urbanim devojkama. Meni je mnogo seksipilnije kada vidim ženu u širim stvarima, u ravnom, u prosto nekom dnevnom fazonu koji može i uveče da se uz neke malo da se koriguje i napravi se neki fazon koji izgleda mnogo zanimljivije nego da smo se mi sad utekli u jako usku haljinu, izbacili smo grudi, stavili smo jako velike štikle. Blogerka na svojoj Facebook stranici ima preko 33.000 pratilaca. Ova brojka govori o njenom uspehu, međutim, zadesi se i neki negativan komentar. Na takve komentare niti se obaziram, niti trudim se nekad odgovorim prosto zato što stvarno ne možeš prećutati neke stvari, ali da me dotiču, ne dotiču me. Ja sam u ove 2 godine prosto znam i gde mi je mesto i koliko sam se izgradila i koliko je prosto sam sigurna u sebe i meni komentar imaš krive noge ili ružna si ne može da pokvari dan. Lepa Beograđanka ističe da se stil ne kupuje novcem, pa je za kraj dala kratak modni savet. Jako je bitno da ne kupuju fake torbe sa natpisima Louis Vuitton, Gucci, Armani, Cavalli, Hermes, više ne znam ni šta postoji. Nekako je najbitnije da kupuju basic komade koje će onda da sa detaljima naprave u trendi. Znači kupe crnu košulju, belu košulju, farmerke, crne pantalone, džemper i onda da ga sa jednim detaljem, šal, kapa, ogrlica, narukvica, cipele u nekoj malo luđoj boji i prosto da ga sa time razbiju i da naprave malo trendi kombinaciju koja nije toliko klasična. Par jednostavnih stvarčica koje nikada ne izlaze iz mode su presudne. Malo kreativnosti sa nakitom i jednostavna šminka napravit će od vas malu modnu ikonu.